U obštini Kula Nješka je skolo 4,5 тисячиње зањати особи, a po уровњу социјалних давањах тота обштина меѓу першима у Србији. Република дава веќе 6 милиони динари мешачно за социјалну помоц, змесцење до домох и хранителјских фамилиох, а обштина видвојуе коло 11 милиони рочње, што највекша част за jednokratnu pomoc hraždanom. Jak potolkovala Gordana Vakula, direktorka Centra za socijalnu robotu, najveće jednokratni pomoci vyplacujuše u periodu od septembra po december. Centar za socijalnu robotu okreme ščici interesi maloljetnih osoboh, prez materijalnu pomoc i obezpečovanje zmescenja u hraniteljskih familijoh, u kotrih viljkovo zmesceni kolo 70 zeci, 50 zo skulske opštini, a 20 zo z drugih opštinoh. U opštini Kulaše prez programi socijalne zaštiti namahaju zatrimati zunje mladi i robotno sposobni osobi, a kompetentniše nas davaju žebi novi robotni mesta u novih fabrikoh u industrijnoj zoni, rišeli nahromadzeni socijalni problemi.